Dobar dan, Natina kuhinja. Danas primamo posni slatki rolat sa suvim voćem, lešnikom i keksom. Od sastojaka nam je potrebno 400 g suvog voća, kombinacija suve šljive, suve kajsije i suvog grožđa. Šljive i kajsije iseckamo na male komadiće. Ovde imamo 50 g mlevenog lešnika, ovde je 50 g krupnije seckanog lešnika, 100 g keksa, 100 ml vode, 5 kašika šećera, 50 g posnog margarina i ovde imamo aromu vanile i arome ruma. I ovde imamo jedan list od oblande koji smo stavili u mokre krpe, sačekamo par minuta da ovlaži. Znači, ne sme da bude ni previše dugo, da ne bude kruto, a ni previše kratko, jer onda prilikom rolanja će da puca. Prvo ćemo da rastopimo na šporetu šećer, odnosno vodu, šećer. To ćemo da uključimo, čekamo da se rastopi i tu pridružujemo margarin. I čekamo da se rastopi. Dok pravimo mešavinu vode, šećera i margarina, umeđu vremenu ćemo da pomešamo suve sastojke. Znači, suvo voće, lešnik mleveni, krupnije seckan, 100 g keksa, aroma vanile otprilike jedna. Tako da aroma vanile i aroma ruma, otprilike jedna supena kašika. I čekamo da se rastopi margarin. Ovo nam se rastopilo. Dok je vruće, sipamo u sastojke suve. Sve lepo promešamo, sjedinimo. I kada se sve lepo promeša i sjedini, odmah filujemo oblandu. Kada smo lepo sjedinili smesu, uzimamo oblandu, list jedan koji je bio u vlažnim krpama. I nož za testo. Polako, samo polako. Odmah prebacujemo svu smesu. Daj meni to. Ne, hoću ja da držim. I rasporedimo svugde. Nakon toga što smo premazali svugde, sad moramo biti vrlo pažljivi i polako praviti rolat. Pošto smo napravili rolat, to izgleda ovako. Krajeve to možete odseći, to ne moraju gosti da jedu, pošto uvek bude malo manje. I onda umotamo u alu foliju i stavljamo u frižider da se stegne nekih sat i po do 2 i onda možemo da sečemo. Posle sat i po držanja rolata u frižideru, sada ćemo da izvedemo. Lagano. Kao što sam rekla, ovo prvo ćemo ostaviti za ukućane. A mi sečemo za posluženje. Znači, slobodno možete ostaviti još, možda. Ako ne žurite, ako žurite. Evo kako to izgleda. Naši mali rolatići. Evo, sad ćemo još jedan. Evo ga. Vrlo su bogati, raskošni, slatki, ukusni. I to je to. Skuvajte kafu, uživajte. Natina kuhinja. Doviđenja.